Opa, sad će biti nešto zanimljivo. Hajde da počnemo. O, koliko slatkiša imam na stolu. O, što je ovo? Probat ću. Neka bombona. O, baš ukusno. Da, i kod mene sve jako ukusno. Hajde da počnemo. Probat ću prvo ovo. Došlo je vreme da sipam ovaj sirup na tortu. O, da, kako lepo curi. Nevjerovatno. Da, a sad ću sipati ovdje. To je to. A sad je vreme da razmažem sve to. Uradit ću to s pomoć lopatice. Da, svaka mi čast. A sad ćemo vidjeti šta će raditi Janice. Jeli? Ti nisi uradio ništa posebno. Imam i ja nešto ukusno. Moj sirup je zelene boje. O, baš je lep. Sad ću ga sipati odozgo. O, da, ova boja je prelepa. Da, cool. Treba sipati što više. Da, to je to. Ekstra. Super. A sad mi treba čokolada sa ukusom zelene jabuke. Polomit ću je na ovakve delove i ukrasiti torticu. Wow, divno. Lepota. Završila sam. Pa, Nate, kako ti se sviđa? Nije loše. Ali imam i ja neobičnu ideju. Ljudi, pripremite se. Sad će biti pucnjava. Dakle, treba dobro ciljati i... Spreman sam, pucam! Ovo je nevjerovatno! Kakva sjajna stvar! Ispalo je veoma cool! Došlo je vreme za moj odgovor. Kakav prelep cvetić. Stavit ću ga ovdje. Da, izgleda super. A sad ću ukrasiti gornji deo ovim divnim i veoma ukusnim bombonama. Sjajno, sviđa mi se. Dakle, vreme je da izvadim čips. Prvo ću ga probati. Ovo je super. Da, cool. A sada stavljam ovaj čips na gornji deo. Wow, pogledajte kako ovo cool izgleda. Ali to još nije sve. Imam i nešto zanimljivije. Ubacit ću ove lizalice ovdje. Dakle, moj gornji sprat je spreman. Baci kocku, Jenny, svaka nam čast. A evo naših novih slatkiša za drugi sloj torte. Mogu li ja početi, jeli? Da, naravno. Baš ti hvala. Počinjem. Miris je nevjerovatan. Dakle, ubacit ću štapiće ovdje. Ovo liči na slatku ogradu. A šta je ovo? Slatke bombone u prahu. Baš su lepe. Sipat ću ih ovdje. O, da, cool. Sipat ću što više. Da, dovoljno. O, kako ukusno. Hoću da stavim jednu lizalicu ovdje. U stvari, zašto samo jednu? Stavit ću odmah sve. Super. Baš mi se sviđa kako izgleda. Ali treba dodati još ove žele medvediće. Baš su slatke. Divno. A jednog ću pojesti. Sada ja. Šta je to? Želetraka. O, da. Baš je kisela. Sviđa mi se ukus. Sad ću je saviti i staviti ovdje. Da. Izgleda ekstra. A ja ću sipati sve bombone na sto.
hoću da probam jednu. O, to nije bombona, to je žvaka. Cool. A sad ću ukrasiti tortu. Joj, divno. A šta je kod tebe? I ja sam završio. Baci kocku. Kako da ne? Šta imamo sada? O, zanimljivo. Krofna. Baš je ukusna. Šta je ovo? Lizalice. O, i ja imam puno slatkiša. To su neke lizalice. Miris je ekstra. Dakle, vreme je da ukrasim prvi sprat. A sad ću staviti ove kisele bombone. Toxic waste. Da, i ovdje malo. Ekstra. I jednu ću probati. Ajuj, kako kiselo. Nate, šta radiš? Isto što i ti. Ukrašavam tortu. Hajde da nastavimo. Moja strana će biti najlepša i najukusnija. Veruj mi. Malo sutra. Gledaj, moja strana nije ništa gora. Baš je lepa. Gledaj kakva krofna. Sad ću je staviti na tortu. I ostale isto. Da. A u svaku rupu ću staviti po slatkišu. I ovdje. Ekstra. Ostala je jedna lizalica. Pa dobro, mogu je pojesti. Wow, kakva nam je lepa torta. Slažem se. Ljudi, samo pogledajte kakvu lepu i veoma ukusnu tortu smo napravili zajedno sa Janice. Baš smo se trudili. Da, ovo je pravo remek delo. Jedva čekam da je probam. Šta čekamo? Hajde da je pojedemo. Nate, navali i ja počinjam. Sa zadovoljstvom. To je divno. Baš mi se sviđa. Jel da? Sad ću i ja probati. Bila si u pravu. Torta je zaista prelepa. I lizalica ekstra. Poješću još, a sada čips. A vidiš šta imam? Ups. Sve je palo. Ali nema veze. Ješću ovako. Da. Brže, ne smemo stati. Kakvu fenomenalnu tortu sam napravio. Znao sam da će biti jako ukusna. Baš mi se sviđa to. Da. Ne mogu da se zaustavim. Ni ja isto. To je mnogo dobro. Ovo mi ne treba. A ovo ću rado probati. Ajuj, kako kiselo. Fuj, kako to jedeš? Dobro je što ja nemam kisele bombone. Imam samo slatku krofnu. Rado ću je pojesti. Cool. A sad ovaj kolač? Da, i on je mnogo ukusan. Blago meni. I vreme za tortu. Da. To je super. Sve sam pojela. Zadovoljan sam. Hajde da probamo šta ima Janice. Ne. Sve sam pojela. Šta si uradio? Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Ćao, čao!